Čovjek jedan dan govori kako moramo da prihvatimo nekakav sporazum, sutradan govori pijan, ne dam Srbiju. Ja sam za Kosovo. Nekom vidi sam sa svojim da mi vidimo šta je do nas. Ja sam sad rekao malo pre. Znači, ne zavisi od Vučića da li će opozicija se ujedini i da traži izbor u Beogradu i da osvoji Beograd. To zavisi od nas. Nemoj da kukamo mnogo na Vučića. Vučić ima svoj put, ima svoj rok trajanja. Na kraju krajeva, on je doveden ovde i taj koga je doveo ovde, mislim, na Evropsku uniju, a taj da misle o ovoj zemlji, dobro, ne bi ga držali ovde 10 godina i gledali kako on svaki dan gazi sve od ljudskih prava, ekologije, dakle, on ovu zemlju sistematski uništava i oni se svi prave blesavi. Dakle, ovo što su oni potpisali, a neće da nam pokažu, to je njihova privatna stvar. Kakve mi veze imamo s tim? Vi ste se nešto dogovorili, tražite da se izjašnjamo o nečemu, a neće da nam pokažete. A ako neće Vučić da nam pokaže, pa bilo bi lepo da i Vučić i oni koji su taj dokument sastavili izađu lepo pred Narodnu skupštinu i kažu konačno kakav je plan skrojen za ovu zemlju. Kakva je sudbina Srbije? A ne da mi posle 30 godina užasa koji smo prošli, ponovo dolazimo da nam se preti sankcijama. A tu nešto debelo ne valja i s Vučićeve strane i sa strane onih koji ovde nama žele dobro. Ajte, recite nam otvoreno, stvarno, šta vi planirate s ovom zemljom? Da mi znamo šta da radimo. Evo danas imao Behtel se pojavljuje, raspisao konkurs za radna mesta za projekat Jadar. Ja vam kažem, nama će se Kosovo dogoditi ne na Kosovu, tamo nam se već dogodilo. Nama će se iseljavanja, raseljavanja masovno stanovništva desiti zbog takvih projekata, zbog rudnika koji su oni organizovali, dogovorili se sve sa Vučićem, uzet će svo zlato koje imamo, sve naša prirodna bogatstva, ostavit će nam zemlju zatrovanu, a mi ćemo nestati, možemo mi da pričamo do beskonačnosti o svemu ovome, nas za 50 godina ovde biti neće i na nama je da se mi presaberemo i da imamo čime ova zemlja raspolažemo i šta mi zapravo hoćemo, a što se tiče Evrope i Zapada, da nam kažu lepo, ok, uradite to, ali pod tim i tim uslovima i jasno da nam kažu šta mi dobijamo za to. A ne stalna pretnja, pa ako neko ne želi s nekim da dogovori, onda mu preti. Pa ko luda bilo s kim razgovara pod pretnjom? Evo ja prvi neću.